Knjiga će preživjeti sve tehnološke inovacije. U to ljubitelji književnosti ne sumnjaju. Ali kada se spoji ogromna ljubav prema knjizi, završen fakultet srpskog jezika i književnosti i ljubav prema internetu, društvenim mrežama i novim tehnologijama, onda nastane ono što nam je svakako potrebno u današnje vreme, a to je, tako reći, stručni književni časopis koji nas vodi kroz neka stara književna dela, ali nam predstavlja i ono što nemamo prilike da vidimo na komercijalnim medijima i na društvenim mrežama. Upravo jedan takav sajt koji se bavi onom stvarnom i kvalitetnom književnošću napravila je Ksenija Nikolić, naša današnja gošća. U stvari, mi smo gosti kod vas, Ksenija. Hvala što ste nas ugostili. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vama što ste skrenuli pažnju na ovaj pionirski projekat. Book Hub jeste časopis koji upravo to pokušava da objedini. U stvari, nastao je sa tom idejom da nešto što je kvalitetna književnost i nešto što je delimično i struka i stručni prikaz i knjiga da poveže sa nešto mlađom čitalačkom publikom koja više vremena provodi na društvenim mrežama kao što su Facebook i Instagram. Ksenija, vi ste spojili sve ono što volite. Vidimo koliko nas knjiga okružuje. Godinama ste radili u knjižari, Nišlije vas znaju. Pored toga, vi ste veliki ljubitelj društvenih mreža i svih tih tehnologija, sajt, Book Hub ste sami kreirali i napravili. Pa jeste, to je tako jedna linija bila, studije književnosti koje su dale neku bazu, osnovu, čvrstinu rečenice na kraju krajeva, nešto što sam od uvek volela i nešto čime sam se od uvek bavila. Zatim rad u knjižari koji mi je pokazao da to što smo učili na fakultetu nije sve, jer jednostavno ima previše novih stvari. Književnost je organizam koji se razvija, koji stalno napreduje, koji se stalno kreće, prati društvo, tako da neko ko je završio književnost može da do jedne tačke isprati sve ono što se dešava u tom svetu. Međutim, tek kada dođe čovek u knjižaru, shvati koliko ima novih stvari, koliko ima mladih pisaca, talentovanih, novih tema koje se postavljaju pred savremenog čoveka i književnost sve to prati. Jesu ti novi mladi pisci onako donekle skrajnuti u ovoj hiperprodukciji kada više ne znamo koliko ih ima i kako da odaberemo ono što je stvarno kvalitetno? Mladi pisci su vrlo fleksibilni i to je njihova velika prednost zato što oni umeju da koriste sve medije i sve kanale da bi došli do svojih čitalaca. Tako da se i tekako čitaju i da se prati njihova književnost. Književnost mora da prati društvene tehnologije. Do pre 10 godina znamo kako su se najavljivale knjige, uglavnom neka promocija gde je dolazila publika, zatim ono najbolje od usta do usta. Danas ne možemo da zamislimo promociju knjige na portalu ukoliko nemamo odrađeni teaser, video promo za neku knjigu koji će biti promovisan. Ipak preko sajta Book Hub vi ste se ipak odlučili za malo drugačiju i težu varijantu. Tradicionalni pristup. Da. Book Hub je zapravo nastao kao jedna sinteza i to jeste na neki način hod po nekoj tankoj liniji. S jedne strane, to su dugi prikazi za recimo jedno čitanje s telefona ili sa kompjutera. Znači, to je jedno dugo čitanje jer su tekstovi zahtevni za čitaoca. Spram književnog časopisa. A s druge strane, promocija Book Huba preko Facebooka i preko Instagrama je nastao sa tom idejom da tom sajtu i tim takvim tekstovima privuku upravo ove mlađe čitaoce kojima je potreban sadržaj. Mi smo to videli, znači sadržaj im je itekako potreban, ali da dođu do tih kvalitetnih knjiga. Jel preko Book Hub možda izbacujete i promovišete i neke pisce i dela klasične i savremene književnosti koji možda nisu u onim top listama knjižara, sajtova, izdavača? To je ono što se meni činilo kada sam pogledala. Znači, upravo tako. Bila je ideja da krenemo da preporučujemo nešto. Prvo što bi bilo pristupačno toj mlađoj čitalačkoj publici, da li je to nešto kraće, da li je komercijalnije, da li je tema sama po sebi nešto što njih može da zainteresuje,
a potom da se držimo pisaca, recimo kao što je Bora Ćosić. Naprimer, Uloga moje porodice u svetskoj revoluciji, to je knjiga iz klasične srpske književnosti posleratne, ali pošto je pisana iz ugla jednog mladića, mislimo da smo uspeli u tome da, eto, recimo, jedno takvo delo, klasično, približimo toj nekoj novoj generaciji koji možda nisu čuli za Boru Ćosića. I kada dobijemo povratne informacije, upravo da je takav neki tekst došao do tog nekog našeg zamišljenog čitaoca, vrlo smo srećni. Ali postoje svakako izdavači koji se trude da neke savremene pisce, koji su možda nekada bili čitaniji nego danas, i promovišu kroz neka reizdanja. Evo, svakako nećemo da reklamiramo izdavačke kuće, ali jedna od naših književnica koja se obrađuje na fakultetu i za sebe ima i Ninove nagrade je Dubravka Ugrešić, koja je godinama bila nekako, čini mi se, skrajnuta, i onda sa objavljivanjem ponovnog njenog romana publika se zainteresovala za njena dela koja su pisana pre skoro 30-40 godina. Tako je, Dubravka Ugrešić je van serijski pisac, stvarno jedna izuzetna žena, izuzetna autorka. Ali godinama je nekako bila u zapećku. Tako je, ali to je i dobra stvar. Znači, izdavačke kuće moraju to da rade, moraju da prate neke stvari, moraju da ponovo reaktiviraju neka dela koja su upravo nepravedno skrajnuta ili možda nije bio trenutak da se objavljuju. Dubravka Ugrešić, ona trenutno živi van zemlje, ali znamo njeno poreklo. Moguće da su neke političke prilike, raspad zemlje, zajednički i tako dalje, uticale da se ona ne objavljuje toliki niz godina, ali zaista Dubravka Ugrešić je izvanredna. Ja bih pohvalila izdavačke kuće u Srbiji. Mislim, mi imamo jedno izvanredno izdavaštvo. Imamo ogroman broj izdavačkih kuća koje su stvarno jako dobre. Srbija, znamo, Beogradski sajam je jedan od najposećenijih sajmova koji su posvećeni čitalaštvu i knjizi. Tako da veliki broj knjiga iz regiona se objavljuju kod nas. Veliki broj pisaca koji pripadaju toj nekoj regionalnoj književnosti, imamo zajednički jezik s njima. Razumemo se bez prevoda. Ta regionalna književnost. Tako je, mi se razumemo bez prevoda i veliki broj izdavačkih kuća objavljuje takva dela. To je tako jedno veliko bogatstvo za naše čitaoce i za našu književnu scenu, a verujem i obratno, mislim, i za njih tamo, da je isto jako dobro što mogu da čitaju najbolje iz srpske književnosti. Bookhub postoji nekoliko meseci, čini se da je zaživeo na društvenim mrežama, ne onda kako zaživljavaju neke stvari kroz reklame i podelu knjigama, da ste imali i takve varijante, nego upravo preko nekih tekstova koji su privukli pažnju nišlija koje vole da čitaju i kojima je nedostajalo jedan takav vodič kroz grad, a to je ceo deo o niškoj književnoj sceni koji ste posvetili. Niška književna scena je nastala sasvim spontano. Koleginica koja vodi Bookhub zajedno sa mnom, Biljana Gašević, i ja smo razmišljale kog niškog pisca da predstavimo na Bookhubu, pošto pratimo, volimo, a i na kraju krajeva i poznajemo neke, možda čak i većinu tih niških pisaca savremenih, poznajemo lično. Pratimo ih od prvih knjiga kada su bili mali do sada kada su čak i možda neki od najpoznatijih pisaca u Srbiji. I razmišljali smo kome da damo prednost, koga prvo da predstavimo u našem časopisu, i onda smo došli do zaključka, pa možda ne bi bilo loše, a i zaista ne bi bilo loše, da postoji jedna sinteza niške književne scene od trenutka kada se Niš oslobodio od Turaka, to je bilo pre svega 150 godina, manje od 150 godina, do današnjih dana. I tek kad smo krenule u tu avanturu pisanja o niškoj književnoj sceni, shvatili smo koliko mi slabo poznajemo Niš kroz književnost i koliko puno toga ima. Mi smo krenule znači, od početaka, samog od Stevana Sremca, Branka Miljkovića, Duška Radovića, i negde smo sada završili sa nekom književnošću do 2010. godine. Međutim, ima veliki broj mladih pisaca koje nismo stigli još uvek da obradimo, pesnika, izvanrednih pesnika na niškoj književnoj sceni, i time ćemo se pozabaviti u najskorije moguće vreme. Mislim, već radimo na tome. Kako je čitanost na sajtu?
Čitanost na sajtu je jako dobra, neki tekstovi su mnogo bolje, imaju, mnogo su bolje zapaženi, kao što je ta Niška književna scena koji su među najpopularnijima, zatim knjige koje su nekako u žiži trenutno, kao što je recimo Vesna Goldsvordi i Gvozdena zavesa. To je tekst koji je igrom slučaja, tako se desilo, izašao u isto vreme kada je Vesna Goldsvordi došla iz Britanije u Srbiju i držala niz književnih večeri, tako da je i to bio jedan od tekstova. Zatim izdavačke kuće lepo prate naš rad, cene, sami učestvuju u, recimo, reklamiranju našeg teksta na svojim portalima, tako da se čitaju. Ono što je meni svakako privuklo pažnju je cela ta sinteza interesovanja koje ste pokazali ovim projektom. Ljubav prema knjigama, internet, ali na kraju krajeva i ceo sajt ste sami napravili i osmislili. Koliko je tu trebalo posla? Pa dosta. Za neko ko dolazi iz sfere koja uopšte nije informatička i programerska, to je onako veći poduhvat nego bilo šta drugo, naročito što želimo da taj sajt bude i dobro pozicioniran i da ima sve tehničke detalje koje bi trebalo da ima. I tu ima još dosta posla i stvarno se nadamo da ćemo u najskorije moguće vreme da to sve privršimo i da to zaista bude jedan ozbiljan, ozbiljan internet portal. Ne podilazite publici, nema skraćivanja misli, nema kratkih preseka, nema tizera koji vode do celog sajta, jednostavno ili želite da pročitate sve ono što ste pripremili ili ovo nije sajt na kome treba da budete. Tako se meni nekako čini. Pa jednostavno kad pišu, kao što je recimo Biljana Gašević ili ja, kad pišemo te tekstove, pišemo ih kao za sebe da ih pišemo. Znači ono što bih ja volela da pročitam na nekom sajtu, ja sam recimo možda onaj tradicionalni čitalac koji čita vodoravno, znači čitam sve redom, volim dugačke tekstove, ne smeta mi da čitam na recimo na mobilnim telefonima, da čitam nešto kraće, ne, volim da pročitam dobar tekst, tekst koji je sadržan, koji je smislen, kome je rečenica i struktura teksta jako dobra, tako da pišemo kao za sebe. Je li to vaša donekle misija kao profesorke književnosti da sačuvate rečenicu? Moguće, i o tome sam razmišljala da recimo da to negde ovako proizilazi iz te priče, zato što upravo ta usmerenost na tu mlađu populaciju je upravo taj možda prosvetni moment, jer zašto im ne pokazati, zašto ne pokazati ljudima, a verujem da ima tu dosta potencijala i ima zainteresovanosti, zašto ne pokazati da osim Harija Potera, kada se izađe iz Harija Potera, postoji ogroman svet književnosti koji čeka na njih, na tu generaciju da bude pročitana. U ostalom, društvene mreže jesu tu, ali sami smo pristali na to da skratimo fond reči i misao rečenice kako bismo bili komercijalni i privukli veću publiku. Da, na društvenim mrežama je slika mnogo bitna, znači mnogo je bitna reklama i mnogo je bitna slika. I Instagram je zapravo nastao tako da je slika bitna. I šta se dešava kada u nekom mediju koji je samo za sliku, mi želimo da promovišemo tekst koji je dugačak tekst, kao što ste rekli, jedan kvalitetan tekst. E, upravo to je ta simbioza koju mi pokušavamo sada na neki način, da pomoću neke slike, da pomoću tih nekih zanimljivih stvari, da dođemo do tih ljudi, da oni kliknu i da pročitaju taj tekst. Kao što klasični filmovi dobiju neke rečenice koje postanu onako deo neke opšte kulture, tako i iz knjiga, pa onako meni dok sad razgovaram uvek vrte mi se sve vreme kroz glavu ona misao da knjige nisu debele nego obimne. Tako je. Tako da verovatno ni tekstovi ne mogu da budu preširoki, nego jednostavno sadržajni. Da. A evo, znači, na Book Hubu je dosta klasične književnosti, ali sva ta neka, svi mi znamo ko je bio Šekspir, ko su ti neki klasici, Dostojevski, Tolstoj, i mislim da mnogo ljudi, mislim, to pokazuju istraživanja, volili bi da su pročitali neke knjige, ali na kraju krajeva samo su čuli za njih. Vi ste dugo, bavite se književnošću. Koji su to pisci za koje mislite da su naši savremenici, ne mislim na domaće, to mislim na uopšte na svetsku književnost, a da ćemo reći da bili smo savremenici jednih klasika? Pa veliki je broj pisaca koji mogu da konkurišu za to mesto večne književnosti. Budućih klasika. Budućih klasika.
I zapravo sve te Nobelove nagrade i pisci koji su nagrađivani mogu da, recimo, ukažu na to da će osoba, jer uglavnom i Nobelove nagrade se i dodeljuju osobama koje već imaju pozamašan opus iza sebe, koji već dosta dugo govori o tom kvalitetu. Tako da ljudi koji su već dobili neku Nobelovu nagradu ili Bookerovu nagradu ili Pulitzerovu nagradu, već iza sebe imaju ogroman rad koji je vremenom dokazao da zaista vredi. Tako da svi ti pisci koje čekamo ono ko će dobiti Nobelovu nagradu, nagrađivani su sa razlogom i već su na neki način klasici. Ne znam, što se tiče, na primjer, evo, pomenuli smo malo pre Harrya Pottera, Joannu Rowling, to je izvanredno književno štivo i ja garantujem da će to biti, mislim, ona je stvarno fenomen sada, ali verujem da će za 100 godina biti klasik i da će se čitati onako kao što se čita Alisa u zemlji čuda, na primjer. Recimo ona. Mislim, imamo Elenu Ferrante, isto jedan svetski fenomen, koja je jako dobra i može da bude, mislim, nije samo popularna, zapravo njena popularnost je proizišla iz jednog kvaliteta sadržaja koje je ponudila kroz svoje književno delo. Ali njena popularnost traje već nekoliko godina, uglavnom ta popularnost traje bude. Nego što je kod nas tek sa Genijalnom prijateljicom prevedeno, da. Ona je pre toga dela. I onda možemo da već kažemo da smo savremenici jednog klasika, a još recimo ukoliko neko želi da čuje neku vašu preporuku, šta biste? Ja sam ljubitelj, recimo, književnosti koja, mislim, to je jedan kosmopolitski duh, znači i sa istoka i sa zapada. Volim američku književnost, nekako kad krećemo da čitamo, najviše smo okrenuti toj američkoj književnosti. Tako da, recimo, ne znam, Don DeLillo, na primjer, pisac koji je jako dobar i koga preporučujem, Paul Auster. Onda recimo Julian Barnes, Britanac. Sa ruske strane, i to je možda moja omiljena spisateljica, Ljudmila Ulicka i Jakovljeve lestve, moja definitivno omiljena knjiga svih vremena. Onda je to svakako nešto što vredi da se pročita. Jer... Da. Pa, zapravo to su sve pisci koji kroz svoja književna dela uglavnom objedinjuju neku malo širu priču, recimo konkretno Ljudmila Ulicka. I zaista je i vrhunski stilista i jako dobro. Ono što bih za kraj htjela da pitam, pominjali smo malo pre nagrade, znamo kako se dodeljuju. Da li postoji neki pisac za, eto, da ste očekivali da dobije Pulitzera, Bookera ili Nobelovu nagradu, a da kažete, evo, još nikako da dobije tu nagradu, a stvarno je zaslužio? Nekako navijam u poslednje vreme za Amina Malufa. Recimo, već duži niz godina sve nekako gledam da je on u nekom izboru za Nobelovu nagradu, a eto, nikako još da dobije. Mislim, volila bih da budem u pravu. Uglavnom se priča o Murakamiju kao potencijalnom dobitniku Nobelove nagrade, ali s obzirom da znamo da su Japanci već 3 puta dobijali, možda bi trebalo neko drugi. A i Murakami nekako sam po sebi pitanje da li bi se pojavio, prihvatio i na koji način bi uopšte primio tu vest? Pa, pitanje, zaista. Ksenija, hvala što ste nas ugostili, što ste razgovarali sa nama o knjigama. Hvala vama što ste posvetili uopšte svoju emisiju književnosti i jednom tako malom projektu koji ima tendenciju da poraste i da bude jedan veliki projekat u budućnosti. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić. Čitajte dobre knjige.